Vanja, dobro jutro tebi i svim našim gledocima. Jeste, danas govorimo o zadrugarstvu, o omladinskoj zadruzi Pirot. Mi smo u prostorijama direktora Veroljuba Đurića i, nažalost, kažem nažalost, odmah u uvodu govorimo o jednoj lošoj godini. Direktore, hvala što govorite za našu televiziju. Loša godina, epidemija koronavirusa je uticala na sve sfere života, naravno surovo se poigrala i sa zadrugarima, malo posla, čak ste juče imali jedan sastanak, da se razumemo, nije tako samo u Pirotu. Tako je, pre svega dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Omladinsko studentsko zadrugarstvo u celoj Srbiji je trpilo dosta štete, pre svega zbog COVID-19, ali i drugih nekih okolnosti koje nam ne idu na ruku, pre svega neke zakonske odluke, donošenjem zakona o agencijama za zapošljavanje, gde smo mi pretrpeli mnogo štete. Mi smo juče imali jedan mali sastanak zadruge sa ovog regiona i pokušat ćemo da ublažimo sve ono što nam se dešavalo ove godine. A šta se dešavalo? Dešavalo se da je posao, skoro da ga nema više. One poslove koje smo tradicionalno radili ove godine se nisu radili, upravo zbog te ove epidemije. Novih poslova nije bilo, tako da je zaista vrlo teško. I ja se nadam kako ćemo, mislim, nadam se da ćemo preživjeti ove godine, ali očekujem da sledeće godine budemo bar malo bolji, jer 38 godina je za nama, šteta je baciti takvu tradiciju niz vodu. Zaista, mnogo ljudi prošlo, mnogo ljudi ovde naučilo kako je to raditi, kako je zarađivati. Da se podsjetimo, već nekoliko godina nazad nema onih tradicionalnih berbi voća. Svake godine smo imali hidroelektranu Pirot, remont postrojenja, ove godine ni toga nije bilo. Pa ima puno stvari koje ih nema više. I ja samo da ilustrujem ovo sve ovo jednim primjerom, ja sam imao evidenciju do pre otprilike 5 godina. Znači, za prethodnih 33 godina, radeći preko omladinske zadruge, zaposlili su se 1000 i nešto čoveka u stalnom radnom odnosu, odnosno rešili su svoj radni status za ceo životni vek. Nažalost, toga je sve slabije, sve odnosno sve manje. Da se razumemo, ima veliko interesovanje kod mladih ljudi. I zainteresovani su da rade, i ako se pojavi neki posao, niko ne odbija posao, sve rade, sve prihvataju. Međutim, kažem, posao je zaista mnogo malo. Mnogo malo, ovo nisam očekivao, ja imam 31 godinu iskustva u omladinskom zadrugarstvu, ovo nisam očekivao da će ovako ikada biti. Razumem. Na ovom sastanku u Nišu ste razgovarali o tome, već smo u oktobru, kraj godine, kako ublažiti, imali nekog svetla na kraju tunela? Pa evo ja vam da vam kažem, sem nekoliko zadruga u Beogradu, koje još uvek rade solidno, odnosno dobro, pre svega studentska zadruga koja ima i veliki broj članova, i Beograd je veliki grad, ima posle još uvek. Sve ostale zadruge, pogotovo mi na jugu ovde i na istoku, smo na ivici opstanka. Čak su neke zadruge prestale sa radom. Imamo zadrugu koja je prestala da u Vranju, u Knjaževcu, u Boru, u Negotinu, tako da Pirot se, kažem simbolično, držimo se još, činimo maksimalno napore, malte ne molimo ljude da nam daju posao, ne nama da daju posao, nego da daju posao mladim ljudima. I ja bih još jedan put to da potenciram, da je najbrži, najjednostavniji, najlakši način i u 100 plus i najjeftiniji doći do radnika preko omladinske zadruge. Što poslodavci verovatno ne znaju, pa i ne koriste te mogućnosti. Pominjete one zakone koji su protiv vas, da li je tu bilo razgovor da, eto, formira se vlada, da se možda utiče na te institucije, da se u tom delu nešto promeni? Evo kako, taj zakon koji je usvojen krajem prošle godine
počeo od marta sa primjenom, to je zakon o agencijskom zapošljavanju. Taj zakon je maltene prepisan od, prepisan od zakona o omladinsko-studentskim zadrugama. I ja ne znam koji je razlog bio donošenja tog zakona, a u međuvremenu su radile i mnoge agencije za usluge, a koje su se bavile poslovima omladinske zadruge. Takvih agencija čak nikad niko ne znao ni koji je broj. I mi smo imali u Pirotu takvu agenciju, jer smo morali silom prilika da je napravimo da bi zadržali one naše korisnike usluga. Mi ćemo sada sigurno pokušati. Mi imamo vrlo jaku asocijaciju, naš Savez zadruga Srbije. Imamo vrlo sposobnog sekretara u Beogradu koji poznaje sve ljude. I pokušat ćemo da se malo izborimo, da ublažimo taj udarac. Da li ćemo uspeti, vidjet ćemo se možda za neki mjesec, pa ću vam reći. Da li je bar nešto rađeno, neki posao ove godine, šta je to bilo? Pa dobro, nije rađeno, nije bilo da nije bilo uopšte posla. Recimo, imamo dosta naših momaka i devojaka koji rade u ugostiteljskim objektima, pre svega u kafićima. Imali smo nekoliko više angažovanja na čišćenju poslovnog prostora, na zamenu privremenih radnika. Radili smo nešto i u Babušnici, Beloj Palanci i Dimitrovgradu. Mada tamo više nemamo ispostave, nisu bile rentabilne, pa smo ih zatvorili. Međutim, nije baš da nije bilo posla, ali je u obim smanjen za 80% samo od prošlu godinu. A da ne pominjem godine pre 10 i 15, kada su ovde čekali po 50 zadrugara svako jutro da bi dobili posao. I svi su dobijali istog dana posao. I da zaokružimo, eto, rekli ste jednu rečenicu koja se meni svidela, članstvo imate, mladi ljudi žele da rade, to je ono što nas sve raduje, ostaje nada da će se ova epidemija završiti i da će naredna godina biti mnogo bolja. Ja samo da vam ilustrujem to jednim primjerom. Pre 15. godina mi smo imali po 2.500 članova godišnje. I kada slučajno neko dođe na red, išlo se tada redom, kako su šani, tako su zvali na posao, bilo je previše posla. I dešavalo se više puta, pozovete ga, ona je 300 razloga samo da ne dođe, da radi. A usanio se da kaže, tati, mami, ja sam član, oni me ne zovu. A sada, takav slučaj, zadnjih 5 godina se nije, nismo imali takav slučaj. Niko nikad nije odbio posao. To je jedna ilustracija da mladi žele da rade i da vole da rade, ali nažalost, sve manje posla i meni što najviše zabrinjava i što mi to vrlo teško pada kao čovjeku koji ceo život radi sa mladima, da je svima njima cilj da odu negdje u inostranstvo. Eto, Veroljub Đurić, zaista 31 godinu na čelu ove omladinske zadruge, teško svima nama pada kada mladi odlaze, nadamo se da će se ovo zlo završiti, da će epidemija koronavirusa jednostavno doći do svog kraja i da će naredna godina biti mnogo bolja. Čuli ste, u ovoj 80% manje posla nego u prethodnim godinama. Vanja, toliko za ovo jutro iz Omladinske zadruge.